Odgovornost u saobraćaju predstavlja pre svega ličnu odgovornost pojedinca i poučeni skorašnjim nemilim događajima u saobraćaju na putevima u Srbiji, pojačana edukacija mladih ljudi je neophodna, istakao je predsednik Saveta za bezbednost u saobraćaju i zamenik gradonačelnika Nemanja Pajić. Sam čin potpisivanja ove deklaracije jeste jedna simbolična stvar koja govori da smo mi svi odgovorni i da moramo, pre svega smo na takvim pozicijama u gradu, jer ovu deklaraciju potpisali su svi članovi Saveta za bezbednost u saobraćaju, svi gradski većnici na čelu sa gradonačelnikom, gde hoćemo da kažemo da je u gradu Šapcu potrebno raditi na edukaciji, pre svega najmlađih, o pravilima u saobraćaju, prevenciji, a sve to da bi moglo da se ostvari, moramo imati bezbedne ulice, bezbedne puteve i uslove za saobraćaj, što ćemo naravno kroz Savet za bezbednost u saobraćaju raditi u narednom periodu. Edukaciju najmlađih članova kao bitan segment bezbednosti u saobraćaju ističe i Ana Marinković, član Gradskog saveta za bezbednost u saobraćaju. Grad Šabac i Savet za bezbednost saobraćaja su u ovoj godini kao i prethodnih godina akcenat dali na edukaciju najmlađih kao bitan segment bezbednosti saobraćaja u saobraćaju, a ono što mogu da kažem da smo upravo na ovoj sednici govorili o planovima za iduću godinu gde ćemo intenzivirati sve aktivnosti od predškolskog uzrasta preko mlađeg školskog i starijeg školskog uzrasta, kako bi se suzbio broj saobraćajnih nezgoda gde su, nažalost, često žrtve i oni najmlađi učesnici. Nizom akcija na pojačanoj bezbednosti u saobraćaju, grad Šabac i Gradski savez za bezbednost su u toku prethodnog perioda pokazali da ovaj segment zauzima značajno mesto, a tako će, kako smo mogli čuti, ostati u buduće.